Ćao ljudi, spremam sve za premijeru filma Flash. Oblačite se samo. Trenutno je da, ja pokušam svako oblačiti nas. Ovako, prvo ide jedna munjica majica, naravno. Idem da je obučem. Evo je majica. Zatim idu crne pantalone iz Zare, kao i većina mojih stvari. Evo ga. Na noge idu danas starke, iz kojih ne izlazim inače. Imam jednu 10 par starke. To je to. Nakit već stavila, isti koji nosim i uvek. Sat, iz koga nisam se uskućena. Jakna, u slučaju da bude hladno. I torbica uče. To je bilo to. Bye bye!